Rusija je majka crnka u ovakvom teškim okolnostima ponašanja. Dakle, penzija od 564 milijarde 832 miliona 435 hiljade i 475 i po dinara piše. Ona je milijarda. TV pretplata 5 milijarde. Hrana neobilno zdravo 28 milijarde. Uvišenih 8 milijuna piše. Struja 25 milijarde i 600 dinara, grejanje. Kako je grejanje? 1 milijon, majku! Pičko, ona na dobe! Nemoguće. Ne ti računaj. Yes.